dobar dan, gospodine Vučiniću. Evo nas u novoj formi. Nova vremena zahtevaju nove ljude, ali i nove običaje. Svi rade sad ove Zoomove, Skype-ove, šta god već vjere, pa bi bio red da se malo i mi pozabavimo novim tehnologijama. Pa evo da vidimo, valjda će da radi. Pa ajde da vidimo, da, nikad se ne zna. Ipak je ovo zemlja čuda i zemlja koja živi u zlatnim vremenima, tako da u zlatnim vremenima je sve moguće. A u zlatnim vremenima vjerojatno vlada zlatna korka. Uglavnom, da mi za početak poželimo 30 godina Republike Srpske, živela ti nama još 3000 godina i u svakom slučaju da budeš što veća, što jača i što prosperitetnija. Pa dobro, znaš šta možemo da poželimo? Bože me oprosti, da ne živi više ni jednu godinu kao Republika Srpska, nego kao deo Srpske neke federacije jednog dana. A da poželimo naravno da dok ne dođe da izdrže i da postoje ovako kao deo ove države Bosne i Hercegovine, ali sada ja mislim da svi mi želimo da se neki prirodni proces nastavi i da Republika Srpska jednog dana pređe ovamo. Ja mislim da je i pokojni Sloba jednom rekao kad je bio u Banja Luci da je glavni grad Republike Srpske Beograd. Pa bilo bi normalno da se to jednog dana ostvari ako nam se dozvoli. Dobro, ajde za početak da mi poželimo nek Republika Srpska opstane i ono što mislimo... Jeste, tačno, pošto se sada nije im lako sigurno, ali... U tom ujedinjenju ja mislim da bi bilo pošteno da su ujedine sve srpske zemlje za početak, a ne samo dve. Ja sam ipak navijan za malo više, sve što treba, kako se zove, što je srpsko i što je obeleženo srpskim grobovima, da da Bog da se jednog dana ujedine u jednu lepu veliku državu. Da to bude onako jedan lep završetak istorije, istorijskih događanja i novih prostora. U svakom slučaju imamo mi i drugih briga. Ja bih počeo s jednom veselom temom, ili možda ne toliko veselom, ali u svakom slučaju vezano je za sve ove naše teme. To je slučaj naše velike, samoproklamovane dive J.K. Da li je nju išla Maroduško Tošić, je se tako zove, ja nisam, ne pratim ovaj modern fudbal, pa ne znam, ili nije. Da li je ovo deo performansa, jer je ona mala od skandala, mada nije više mala, ili je nešto sasvim treće, znači, hajde da vidimo kakav je vaš stav po tom pitanju, pa da vam ja kontriram, pošto znam da se nećemo složiti. Pa, dobro, da se ja ovde sada iskoristim priliku da se pohvalim nekim svojim velikim novinarskim uspesima, to je da sam jedno vreme iz Australije bio dopisnik lista Svet, koji se isključivo bavi ovim skandalima u estradi. Pa sam i onda i ja odande imao taj zadatak za njih da isključivo objavljujem vesti kad dođe neko od ovih estradnih umetnika šta se dešava i ako sam srećan da ima neka pikanterija, da se napio, da je udario nekog i tako dalje. A s druge strane imao sam tu sreću da sam taj posao radio i kada je vele zvezda, mega zvezda, jel tako, majka naša, srpska, gostovala u Australiji. I onda sam se tim slučajem upoznao malo sa tim Svetom iz tih novina. Kad sam onda dolazio u Beograd, bio sam i u lokalnoj centrali i tako dalje. I onda sam za mene saznao zanimljivu stvar da postoje estradne zvezde koje plaćaju da se njima, o njima objavljuju vesti u novinama. Znači, plate da se vest objavi i obično su naravno to izmišljene vesti. Uzmimo na primer, da ne navodim ime, naša estradna zvezda, ja se baš te vesti sećam kao karakteristične, estradna zvezda ta i ta bila je na odmoru, ja mislim na Hvaru negde, i onda se u nju se zaljubio ruski milijarder koji je tu bio sa jahtom i helikopterom. I on je slao helikopter po ovu da dođe, međutim ona nije tela. Nije tela, ona je to grubo odbila, jer ona neće sa tim milionerima ruskim da ima posla i tako dalje. To je bila vest u novinama. I ova je gospođa za tu vest platila koliko treba.
I onda sam se ja pitao, a zašto, mislim, koja je svrha da ona to objavljuje? I onda je vrlo prosto da oni svi žive od tih nastupa, od dolaska na svadbe, ispraćaje, sahrane ili na televizijske emisije ili čega. I onda je vrlo bitno da je popularna, da se o njoj priča. Ako se ne priča, nema je nigde. A ako se pojavljuje u novinama, onda je, znači, čuli su ovi seljaci za to, pa sad kad treba da krsti dete, zvaće nju ovaj iz inostranstva. Tako i ovo je verovatno ista šema. Diva je shvatila da bi trebalo, da je dobro da bude u medijima, ne daj Bože da je nema za neko kratko vreme, pa je iskoristila, možda, ko zna, možda je stvarno zveknuo šamarčinu muž, ne bi me iznenadilo da je to i bilo, ali to nam je strada, nije to, ne znam što si zapazio tu vest kao karakteristično, verovatno zašto, zato što ti si tu malo, nemoj da se ljutiš i nepismen, ti ne pratiš te novine i ta događanja, tako da tu imaš toliko tih događanja, meni su čak i smešna, na primer, naslovi koji imaju u tim novinama, na primer, šta se dogodilo Milici, pocepaće vašu dušu, na primjer, to je naslov. Vi sad ti klikneš da vidiš šta će da ti pocepa dušu, na primjer. Ili čak imaš naslov, na primjer, kaže Srbija odjekuje, na primjer, odjekuje Srbija, posvađali se, ne znam, ovaj i ovaj, na primjer, to je onako, na kraju ti to postane i smešno. Ja se sećam, na primjer, da je bio popularan jedan list u Kanadi, koji je, na primjer, objavljivo vesti, na primjer, silovo je vanzemaljac. I onda znaš sada vest kako je žena spavala, ovaj vanzemaljac ušao kroz prozor i silovo je. I sada taj ceo časopis je tako pravio te vesti i što je najzanimljivije, bio jako čitan. I sada tu imaš dve vrste publike, jedna vrsta publike koja veruje u to, a druga vrsta koja se smeje, kako su ljudi, ovako kažem ti, čak i maštoviti da smisle budalaštine. Tako da je to i s ovom našom estradom, ja sam već došao u taj nivo da se ja ovako lepo nasmejem kad pročitam tako neku vest kao što je za Jelena, ali to što ti kažeš i to je jedan deo mozaika koje pokazuje gde živimo, u kom smo zlatnom dobu, u kom je stanju država i ta mala vest govori hiljadu reči gde sam. Ja tako gledam na to. Znači, ta mala vest govori na mnogo zapravo. Ja sam to tako video. Prvo, vidimo da je vreme da tih, kako da kažemo, ja bih se usudio reći vreme kada se traži ta prava žena, šta god to značilo. Jako žene odavno, koliko ja znam, imaju svoje prava, pogotovo u našim zemljama žene nikad nisu bile ugnjetavane, pogotovo u pravoslavnim zemljama i tako dalje i tako dalje. Međutim, šta je zanimljivo? Zanimljivo je da, prvo pitanje, pazite, kogod prati život i delo samozvane dive, shvata da ja ne znam šta je ona to mogla da uradi više da bi iznerviralo njenog muža. Znači, ponaša se skandalozno, obloči se skandalozno, skandalozne izjave, potpuno gretinski način razmišljanja, stavove i tako dalje, pojavi se na političkoj sceni od ne znam krajnje desnice do krajnje levice i nazad. I šta bi onda moglo da iznervira pomoćnik koji živi sa tim stvorenjem koji se naziva, ima se odazvati ime J.K., da bi on je drpno šamarcu. To me živo zanima šta je ona to još mogla da uradi. Znači, što ti kaže, zavisi zaista parila sa vanzemaljcem, možda je to razlog. Sa druge strane, ono što je opet zanimljivo, to je, setimo se slučaja ovog nesretnog profesora glume, koga je, znači, optužuje za silovanje koje se desilo, takozvano silovanje koje se desilo pre 10 godina ranije, i uvek je isti neki šablon. Znaš, ja bih tu stavio tu J.K. bez obzira, samo da bude jasno da nije ne podržava nasilje ne nad ženama, nego apsolutno ne podržava nasilje ni nad kim, ali samo hoću da kažem da je nekako šablon isti. Uvijek imamo jednog mediokriteta u svom poslu, kao što recimo Milena Radulović, ne znam i Sveta Likoše, potpunu fleku, koja je, znaš, ono, potpuno je bez izražajna, bez ikakvo, kako bi ti rekao, nema ništa što bi je, kad i da je vidiš, da bi ti ostalo da
prosto da upečatljivo, da nešto, da je, da ima neki znak života, neka poluživotna forma, i obavezno je ona žrtva nekog, razumeš, ona je tako dobrica, gudi gudi, i obavezno je ona žrtva nekog nasilja, koje nije moguće dokazati, pogotovo u slučaju ovog, gotovo u slučaju Miki Aleksića, ona je, ono vrišti prosto koliko je sumnjivo i koliko ti je jasno da je ono namešteno. Ja ne mogu da verujem. Ajde, za onog Lečića mogu da poverujem, prosto kad vidiš onaj sklop i tako dalje, njegova neka razmišljenja, ponašanja, ti je okej, okay, i vidiš da je to bahat čovjek, ali za ovog Aleksića apsolutno ne, prosto sticam okolnosti što i znam, ljude koji su išli tamo, apsolutno za njega niko ni jednu ružnu reč nije rekao, naprotiv, uvijek je bilo suprotno. Ali znači, hoću da kažem, postavim tu paralelu dalje. Ne zaboravimo da je JK uz još neke bila na dočeku ispred Skupštine, da su oni definitivno na toj kalendarskoj novoj godini, kako god, šta god to bilo, deklarisali Beograd kao otvoreni gej grad, a znamo da taj, cijela ta gej priča prosto je protiv porodična priča koja razrušava porodicu prvenstveno i prvenstveno protiv toga. I onda, par dana posle toga, znači sve to taj preživeo njen muž, i sad se setio kako se zove ni manje ni više nego na Božić da je opali šamar. Znači, nekako mi je to, ja ne volim koincidencije, prosto to mi nekako vrišti da je namešteno, i zato je, nikako mi se to ne dopada suviše, kako da kažem, suviše providno za moj ukus, i suviše mi to vrišti da je to jednostavno neka nameštena priča. Opet kažem, ograđujem se i definitivno nije stav da smo za bilo koje nasilje, niti pozivamo, niti podržavamo bilo koju vrstu nasilja, nego jednostavno samo hoću da kažem, slažem se s tobom da je to najverovatnije jedna vrsta marketinškog trika, ali hoću da kažem da je ona ne toliko protiv za JK koliko je usmerena protiv porodice i protiv društva u celini, jednostavno mislim da je to, a vezano je sa tom nekom sledećom pričom ili ovom pričom koja je sad najinteresantnija, a to je priča o novom. A samo izvini sad, da ja na ovo što si ti rekao samo dodam jedno svoje razmišljanje. Ja nekako sam čak, ajde sad i kad budemo od Noveta govorili, mene je uvek zanimljiv kod svih ovih priča naših jedan aspekat, a to je kako to objavljuju tabloidi. To je, ta priča je meni uvek zanimljiva. Zašto? Zato što je ovde jako evidentno, otprilike ovih 4-5 tabloida, ajde da ih jednom i nabrojim, Informer, Kurir, Srpski telegraf, Blic, Objektiv, na primer, koji su ovde dosta čitani i koji se ovde praktično džabe dele narodu da bi se čitali, jer ta cena njihova ne može da pokrije troškove ni štampe, znači to je jedan vid potpune propagande, i sad je jasno, ti to ne pratiš, a ja ih pratim, da se tačno vidi da jedan dan oni objave istu vest na isti način svih pet. I onda je vrlo jasno da tu postoji centrala u državi, vođena najverovatnije ovom Suzanom, koja sada diktira šta treba da se piše. I onda možeš da vidiš da ove, što ti kažeš, ovo, na primer, slučaj sa Mikom Aleksićem, koje ti pominješ, da se ja ovog puta s tobom potpuno slažem, da je taj slučaj, kad vidiš kako je tretiran u medijima, znači svih pet tabloida su ga napali ko najgoreg zločina. Kod svih pet tabloida ono ide na naslovnu stranu sa nekom facom njegovom kao gadnom, pa on je silovo, pa ove su trpele i tako dalje. I onda iz toga ja zaključim da je ovo, ne samo ovo što sam ja rekao, to je plitko, da je to sada želja ovih da se čuju, nego da je to državni projekat. Da je to državni projekat, a opet verujem da je to naređeno iz Evrope. To ja povezujem, ova rodna ravnopravnost, onda ovaj gej parada, što ti kažeš, ja moram da kažem da sam tu ja ispao malo glup, da ja nisam shvatio da ove tri pevačice koje su bile pred Skupštinom, znači Marija Šerifović, koja je inače i deklarisana lezbejka, i JK, koja se jako bori za ta prava homoseksualaca, i Sara, ova Jo, ako ti si to pratio, koja je bila na poslednjoj gej paradi, da se pridruži. Ja nemam prava ako neko, u redu je ako neko podržava i tu gej paradu, ako ćemo tačno, i to je neka ljudska
Sloboda, ali ti da imaš tri pevačice, od kojih su sve tri te koje su, kako se to kaže, gej ikone, onda shvatiš da je tamo pravljen u stvari gej doček nove godine, ali to je bila prevara, jer verujem da 90% ljudi koji su otišli tamo, kao i ja, eto, teoretski moglo se desi i meni da odem, ajde, nemam šta da radim, bilo je onako toplo vreme, pa da odem pred Skupštinu, sva sreća i nisam, ali ja verujem da je takih ljudi bilo i da su oni napravili gužvu, a da su ovi razvili, sad, i ovi su čak onda, znači da potvrde ovo, razvili one gej zastave. Znači, mora da se priznati što ovo što ti kažeš, da smo se kao grad tu obrukali, ali evo, nije se mnogo, valjda i to malo zataškano. Tu i tamo se pojavila neka vest o tome, ali jeste, proslavili smo, Beograd je valjda jedan od ređih gradova u svetu koji je napravio gej doček. Žalosno, eto. Dobro, to je sad, da, u svakom slučaju ovdje ima mnogo vezano za Beograd. Prvo, ja moram da apelujem i da sad ću reći nešto što će svi da mi napadnu, ali generalno mene baš briga. Negde je starac Gavrilo, odnosno ne, starac Otac Tadej, čini mi se, rekao u jednom od njegovih tih zadnjih obraćanja, da je Beograd izgubio blagoslov da postane, da ostane glavni grad. Ja kao neko koji je ceo život u ovom gradu moram da priznam da se slažem sa time, zato što ovaj grad više nema tu energiju koju je imao pre pa i 10 godina, da ne pričamo o energiji od pre 20-30 godina. Ja kada prođem, prvo ne znam šta će ovolike gužve po ovom gradu, ja se neko ko intenzivno vozi i ko je čak jedno vreme živeo vozeći razno razne stvari i ove ljude. I zna se, tačno se znao ritam gužve i ritam saobraćaja u Beogradu i kao u svakom gradu. Toga više nema, prosto sad odjednom su potpuni haos. Samo u jednom trenutku, recimo, voziš autoputem i samo odjednom nastaje gužva. A nije ti jasno zašto. Prosto i ti kad prođeš neko to mesto koje je kao čvorište, ti ne vidiš ništa specijalno se događa, nego ja sumnjam opet, mislim da smo mi to pričali jednom, da ovi to, da se namerno te gužve prave, da se namerno menja ta neka energija, ali definitivno Beograd je izgubio pravo da bude i da ostane glavni grad i mislim da bi, ukoliko želimo da ova država nastavi da živi, ipak trebalo da razmišljamo o tome da se selimo na neko drugo, da selimo glavni grad na neko drugo mesto, jer prosto ovo što mi sada postajemo, kako da kažem, prestonica više nije Budimpešta, nego sada oni pomeraju tu prestonicu bluda i razvrata u Beograd sa svim tim, znači šatro nekim pravima, sa svom tom, sa svim tim nemoralom, sa, koliko čujem, počinju uvore koje se snimaju ovdje pod niće, neki bahati i filmovi. Jednostavno, mislim da to više nije mesto u kome i pokazuje se prosto, opet kažem, energetski, kogod prođe gradom, osjeća se su ljudi nervozniji, bezobrazniji, svadljiviji, da tako kažem, namrguđeniji nego inače, da ne pričamo o tome da je puno nekih novih lica, raznih boja kože, nisam rasista, ali nekako ne vidim da je jednostavno, ja ne idem tamo, ne trebim da oni dolaze ovde, osim kao dragi turisti i gosti, ali šta će na Voždovcu sada već jedno 40% populacije koje je došle iz nekih drugih zemalja. Pređemo na najzanimljiviju temu, to je tema o našem dobrom Nolu, Nole Kralju, puno pozdrava odavde iz Srbije, šta ti kažemo, ne možemo samo da utvrdimo da li je on znao za ovu igru ili mu je ova igra nameštena, ali u svakom slučaju još jednom, bi volao da svim onim volovima i polupismenim čobanima koji su ubeđeni da ga mrze Australijanci što je on Srbin, pozdravimo i da kažemo nemojte da lupetate gluposti, nema tu nikakve veze što je sa time što je Nole Srbin. Nole jeste potiče Srbije, Nole nije brukao Srbiju, naprotiv, ali samim tim što je svetski broj jedan, on postaje deo neke veće priče i mnogo važniji nego toga da li je, ne znam, podanik države kojom vlada jedna fleka, malo pre smo flekama pričali, koja se zove Aleksandar Vučić. Za razliku od naših ranijih diskusija, moram da te razočaram pa da se
ovog puta s tobom složim. Ali rekao bi jedan lep primer. Ovo što ti kažeš, ja se potpuno slažem, znači Nole koji je ne samo da je najbolji teniser na svetu, nego je jedan od najvećih sada, može da se kaže, sportista sveta, i to ne sad, nego čak svih vremena, i bez sad nekog srpskog preterivanja, objektivno on tu staje uz Jordana, uz Maradonu ili, ajde podsjeti me, nekog velikog sportistu, koji su, znači, što ti kažeš, prevazišli taj nivo nacionalnog i postali, ajde da kažem tako, neki svetski brend. I ja to mogu da ti potvrdim kao neko koji je živeo u inostranstvu. Naprimer, ajde, to mogu da ti garantujem za Australiju, Ameriku, Zapadnu Evropu. To ti je, i to ću da dokažem na našem primjeru. Naprimer, ako tebi neko kaže sada, ajde, koja ti je prva asocijacija kad pomeneš Michael Jordana? Onda, naravno, prva ti je asocijacija da je to bio čovjek koji je lebdeo iznad terena, koji je zakucavao sa 5 metara, koji je davao one trojke koje, koga niko nije mogao da zaustavi i tako dalje. A ne pada ti na pamet, to je Amerikanac, znaš, to je Amerikanac, ili na primjer za Maradonu, ako si njega valjda gledao, prvo što ti pada na pamet da je pola terena pretrčao pa dao gol, ili da je Diki dao lobovog na Marakani, ali ga ne vezuješ sad ne znam koliko za Argentinu ili ne znam za... I tako ti u Americi, ako ti sad nekog prosječnog Amerikanca pitaš šta misliš, a prati, ajde, sport, on će ti kaže da je Đoković onaj koji je posle 5 sati borbe slomio Nadala, ili koji je obrnuo od 0-2 do 3-2 Federera, ili koji ume da izvadi lopticu iz nekog ćoška koju niko nikad nije izvadio i tako dalje. A to da je on sada, kao to je onaj kome zvone gračanička zvona kad je bio mali, to stvarno niko niti zna, niti gleda na taj način. Ali lepo reče jedan od pametnih ljudi da, nažalost, to se dešava kod svih velikih ljudi, pa naročito kod Đokovića, da tu njegovu slavu i popularnost, naravno, svako gleda da iskoristi kako god može. Onaj prodavač neki banana bi voleo da se ovaj slika pored banane, da bi mu bolje to se prodavalo. Tako, na primjer, sećam se da je on samo u jednoj svojoj biografiji pomenuo da koristi neki manuka med sa Novog Zelanda, ovima skočio za 30% prodaja tog proizvoda. E, to naravno isto rade i političari i ovaj ovdašnji i oni tamo. Tako baš u ovom slučaju ovdašnji, jel tako, sada daje izjavu da je Nole u stvari tamo ne igra zbog Grigorija. Pazi, to je rekao predsjednik aktuelni ovde. A, na primjer, onaj tamošnji predsjednik u Americi, u Australiji, izvinjavam se, on izjavljuje da Nole ne može da bude iznad zakona. Pazi, niti je Nole tražio da bude iznad zakona, niti je on bio nešto arogantan da bude za to, nego je ispunjavao neke norme. Znači, jedan i drugi, ko što ovaj lepo čovjek kaže, kao vampir, kao vampiri gledaju iz svakog čoveka ili iz svakog slučaja da isisaju krv za svoju korist. Tako da, meni je, opet se vraćamo na to, što se tiče Noletovog slučaja, možda sam ja tu, ajde, malo opterećen, ja gledam koje strašne budalaštine se objavljuju ovde u tabloidima. Evo, vidim da je cela naslovna strana bila juče jednog od tabloida: Australija nam se sveti zbog Rio Tinta preko Noleta. Znači oni sada, jesi čuo to? Jesam, samo da te prekinem, molim te. Kad god spomeneš ime, ja evo, malo pre nisam odreagao, kad god spomeneš ime nekog od tih tabloida na svetu, umre jedna mala panda. Tako da popaziš šta radiš da nam ne bi populacija pandi nestala sasvim sa sveta. Dobro, ajde, da ih ne pominjem ovako. Zato, ali, na primjer, zamisli taj naslov. Znači, oni nam se svete zbog Rio Tinta. Što je najzanimljivije, pošto sam ja bio u Australiji... Postoji određena doza istine, ali to ćemo nastaviti. Ajde. Ali gledaj, ja samo da ti kažem, možda ima doza istine, ali sad opet da skrenemo samo kratko na Rio Tinto. Pošto sam bio u Australiji predsjednik Australijsko-srpske privredne komore. I onda sam jednom prilikom, i u ono vreme je Rio Tinto hteo neke rudnike
da uzima u Srbiji i onda su meni objasnili ovi u Australiji. Ovi u Australiji su mi objasnili da oni sa Rio Tintom u Australiji ništa nemaju, da je centrala u Londonu i da sve ide preko Londona. Znači, to da neko poveruje da je Rio Tinto sada, ne znam, u vlasništvu Australije, to je multinacionalna kompanija, ko zna ko je tu vlasnik, a naravno London je tu glavni. Ova Australija, mislim, nemoj da je neko, da nekom bude smešno da će tu sada da neko bude vlasnik najveće rudarske kompanije na svetu, ne, to je multinacionalna kompanija, čak ja mislim da i Kinezi imaju 20% učešća. Tako da je ovo jedna od budalaština totalnih, ali da je sve povezano, verovatno i jeste. Ali ja vidim, na primjer, evo, mi sad pričamo, ne znam kad će ovo da se objavi, pošto je sudska odluka će vrlo brzo da se donese, da li će Đoković da se pusti da igra ili će da ga vrate u Srbiju ili Monte Carlo, gde god bilo. Ali u vezi te odluke, ja mislim da će, nažalost, da ga vrate, ali opet ja sam razmišljao, ne znam, ajde, ti se možda, ja se ne razumijem toliko baš u tenis, ali ja razmišljam ovako, da pretpostavimo, ajde, zanimljivo je, a nije nemoguće, da taj sud, jel pazi, ja sam čak pričao za intervju, koje, odsekli su mi za N1 taj deo, gde sam ja rekao, moram nešto lepo za drugu zemlju, Australiju, da kažem, da je tamo sudstvo stvarno jako nezavisno, verovati ili ne, znam da je to malo nemoguće da neko ovde u ovoj zemlji to shvati, ali današnja, na primer, vest je bila da je ministarka unutrašnjih poslova, koja je izrazito protiv Noleta tamo, koja daje izjave i koja je čak izjavila ono čuveno, a to je tačno, nažalost, da on ima vizu, ali to ne znači da može da uđe u Australiju. Tu postoji to pravilo, i ja i ti smo nešto pričali o tome, znači ti ako imaš vizu, ne znam, za Australiju, može da te vrati onaj tamo službenik, kod njega je i pogača i nož, ne možeš ti tu ništa. Međutim, ona je... Pravo, ako primeti da, ne znam, si slagao da imaš... Pa dobro, možda nađe neki razlog. Ali izvini, samo ti kažem, ali pazi sada, što ovo potvrđuje, ovo moje, ova ministarka unutrašnjih poslova je tražila da se odloži suđenje Novaku i onda nastavi da bude tamo u tom hotelu i sud je to odbio. Sud je to odbio, on će sad, znači, biti vrlo brzo na sudu. Što pokazuje, zamisli ovde, jel ti možda zamisliš ovdašnju situaciju da sada Vulin traži nešto od suda, a ovi da odbiju, na primjer. Ili, ne daj Bože, neko iznad njega ako ima. I ovo mi pokazuje da na sreću ipak postoji ta neka nezavisnost sudstva. Ali ja postavljam sad, ajde, tebi pitanje. Zamisli sad da se desi nešto što je malo verovatno, ali možda se desi, da sudija u ponedjeljak kaže, izvinjavam se gospodine Đokoviću zbog sve neprijatnosti koje ste imali, vi ste slobodni da sada izađete iz tog hotela i da nastupite na Australian Open. E sad, koliko ja shvatam taj tenis, a ti mi kaže da nisam u pravu, nekim turnirima kao što je ovaj Grand Slam, gde se igra u 5 setova i gde je konkurencija najveća koja postoji, znači svaki teniser, pa i Đoković, da bi tu prolazio mora da bude 100% u formi, ne 90 ili 80%, to u tenisu ne može da se desi. Kako sad Nole, on stvarno treba da je neki supermen ili nadčovek, da posle 6 dana netreniranja i posle 6 dana ipak nekog zatočeništva, i mora se priznati posle 6 dana i velikih nekih mentalnih pritisaka i torture, da li je on u stvari uopšte bi mogao da se vrati kao takav na teren i da pobedi Australian Open, koliko god ja za njega navijam i koliko god mislim da je najbolji na svetu, mislim da je to gotovo nemoguće. Jel ti misliš da bi mogao Nole da... Krenimo redom vezano za ovo diskreciono pravo. Prvo, da, apsolutno diskreciono pravo postoji, pa carini svako mogu te vrati našu, bilo koji, ako vam primeti da, ne znam, nemaš sredstava da živiš, nemaš gde da živiš, tako dalje, tako dalje, da si možda falsifikovao papire, da si možda pretnja za društvo i tako. I šta je problem kod Noleta? Bazi, tačno je to što ti rekao da je u teoriji svako sudstvo i svaka vlast je nezavisna, u teoriji. Pa čak i kada se radi o
NJKV o tvoje kalici i njenoj kalici. A u praksi to je, zna da bude upitno. Ovo je upravo jedan takav slučaj. Pazi, ono što je izvesno to je da sigurno Novak nije veverica koji je radio neke falš papire. Mislim, na kraju krajeva sertifikat koju kad ti Cambridge izda neki sertifikat, to nije ono što je ovaj nesretni gradonačelnik Leskovca završavao školu u Cambridge i Oxford i onda došao da kopa kanale u Leskovac, nego pričamo o zaista o pravom Cambridge i pravom Oxfordu, znači kada ti oni izdaju sertifikat, te sertifikati su ipak priznati u celom svetu. Male su šanse da će neko da nađe opravdanje i da kaže Nole nema sredstava za život u Australiji ili mislim planira da se preseli tu, da bude ilegalni migrant i tako dalje. Mislim, znaš, tačno je to da on ima diskreciono pravo, ali opet kažem, jedan normalan sud šta god od tih nekih navedenih stvari ne može da pretpostavlja da je terorista, ilegalni migrant, niti ovo, niti ono, mislim, se su noće. E sad dolazimo do pravog pitanja, a pravo pitanje je zašto se to desilo. Ja bih volio da ti meni kažeš, a inače da, by the way, što se tiče da li ako ga puste, znaš šta, ja nisam pristalica toga, čujem da je, čini mi se, Mats Wilander rekao da ako ga puste i ako se pojavi na turniru, kaže, odvraća ih sve živo iz inata. Ja volim i pristalica sa srpskog inata i parafrazirajući jednog nemačkog, starog nemačkog gospodina koji je ceo život živeo ovde, rekao je, nemačka vrednoća i srpski inat su na dve najkorisnije stvari na svetu i to su stvari koje kad su jedine mogu da promene sve. Ali ne znam ja baš tu metafiziku da li Nole može sad posle da izađe iz inata, da olupa sve, verujem da može. Da li će to da uradi, ja to ne znam, da znam, kladio mi se verovatno, tako da, ali šta je poenta priče? Prvo, ne sviđa mi se što se, prvo, ne sviđa mi se, vidim da kreće velika pljuvačka politika po Noletu sad u ovom trenutku. Vidim da ga se razni strana ovde napadaju, trebao je da dobije, ne znam, on nije ovo, on nije ono. E sad ovako da jednu stvar kažem. Slušajte vi svi ološi koji ga napadaju. Znači, šta god ja mislim o njemu, ima gomilu mana kao i svaki čovek, samo je Bog bezgrešan i tako da. Taj momak se nije odrekao srpskog državljanstva, a mogo je da bira, stavi prst na kartu, hoću to, dobit će se uzeti. Znači, on to nije uradio, prvo to. Znači, shvatite da samo činjenica da nosi srpsku zastavu, da nosa po svetu, je dovoljno da on bude aboliran od bilo kakve gluposti. Drugo, najvoljeniji Srbin svoga vremena, Vlade Divac, je lagano dozvolio da se Šiptari upišu, da se Šiptarska federacija primi olimpijski komitet, da stoji iza Coca-Cola i da kupuje nalazišta vode po Srbiji i mnoga druga nepočinstva. Pa niko to Vlade Divcu ništa ne spočitava, nego ga kuju u zvezdi, proglašavaju ga za polusveca. A Noleta, za koga se zna da je obnovio 30 do 40 vrtića sam, da je davao sredstva, kako se zove, za obnovu i da je pomagao tiho, hrišćanski, onako kako treba, ljudski. Znači, gomila porodica postoji kojima je Nole pomogao. A svi ti ološi koji ga napadaju zajedno da bi se skupili nisu pomogli ni jedno. Znaš, drugo, Nole u dobrom maniru onih srpskih domaćina nekada radi neke zadružbinarske poslove i to je ono što je činjenica i to je prvo i osnovno, ne treba ga napadati, ne treba, budimo ljudi, nemojmo napadati jednog od nas, ajde da vidimo, da stavimo prst na čelo, stanemo i da probamo da se ujedinimo, bez zaboga Srbiji, pa i ovim prostorima fali jedinstvo. E, ono što je sasvim izvesno sada, ja bih volio da mi ti potvrdiš ili opovrgaš, a to je da je Nole globalni primer onoga šta će se desiti nekome kada krene da kaže da neću da se vakciniš. Vidimo da u tvojoj Australiji koliko pre manje od 100 godina postojali su robovi. Tako, aboriđeni i dan danas smatraju za građane drugog reda. Kažu da je opasno i gledali smo te snimke da je policija tamo opasno tukla da te antivakserske demonstrante, svi koji su bili protiv zaključavanja. Australija, to si sam rekao, je najrepresivnija zemlja na svetu po tom pitanju i negde, što nije ni čudo ako znamo da je, a ti sad meni reci da li greši, da je Australija upravo nastala
od tog evropskog šljama i ološa, znači raznorazi, bila je prvo je bila veliki zatvor, je li tako? Ono, koga ne vešaju, nešto kao Sibir u Rusiji, znači on najgore zločince šalju tamo, šalju u Australiju i tako su napravili državu. Ovo, iz Britanije, iz drugih delova, drugih delova Britanske. E sad, znači, prvo to. Drugo, postoji određena veza sa Rio Tintom, jer nemoj zaboraviti da Nole je dao izjavu, a onda su ga upozorili da to nije pametno, kada su bili oni protesti, da zaista treba staviti na stranu zdravo, neću reći nekog od ekoloških pokreta, jer nije, nego zaista je stao na stranu naroda Srbije i naroda uopšte i rekao da i da su nam potrebni čist vazduh i zdrava hrana i zdrava voda, čista, pijaća voda. Tako da to je druga opasna stvar kojom se on bavio, a to je da je stao na stranu, opet je stao na stranu života. I treće, čovjek koga ovde nazivaju doktorom, inače gospodin Predrag Kon, nesuđeni rezervni pukovnik, da je on njemu izjavio, dečko, to što si ti izjavio, da je njemu bukvalno zapretio. Znaš, onom izjavom kad je Nole rekao da nije se vakcinisao, se neće vakcinisati, on je njemu lepo zapretio da to nije pametno što uradio i da može da snosi određenu odgovornost. Jedna opet fleka, stalno pričamo, ovog puta pričamo o flekama, se usudila da uhvati i da opljune jednu svetsku veličinu. Ja bih rekao, a voleo bih da prokomentarišeš jednu zanimljivost. Ja ovde moram da kažem da se tu hvalim da sam stručnjak, jer sam zbog nekih razloga profesionalnih pratio uvek te strane medije, naročito, ajde da kažem, BBC. BBC sam, na primjer, jedno dve godine svaki dan gledao te kratke BBC vesti. I onda u tim vestima, na primjer, mi kao Srbija, u onim glavnim vestima, koji su, na primjer, ono 5 minuta, 5-6 glavnih svetskih vesti, mi se tu javljamo otprilike jednom u godini dana. I dobro se sećam da smo se pojavili jednom kad je bio ubijen Oliver Ivanović, da je to bilo u prvih 5 vesti, a jednom pre toga smo, obično oni tu ubace kad je neko osuđen u Hagu od ovih naših, pa onda nešto tu drndaju vunu u vezi s tebom. Znači, mi smo tamo izuzetno retko u tim BBC vestima. E sada, ovaj slučaj sa Noletom, on je od kad je krenuo, ja mislim 4 dana uzastopce je to prva vest u BBC-u. 4 dana uzastopce. Onda u ovim australijskim medijima, na primjer u Melbourneu, danas, evo danas, ja sam sad pre pola sata pogledao vesti, prve 3 vesti u novinama, pazi, su o Noletu. Prve 3 vesti su o tome. Tako da je ovo što se događa sa Novakom, verovo ti ili ne, koliko je to zastupljeno u našoj ovoj, da kažem, mediji, isto toliko je to zastupljeno u svetskoj. To je događaj broj 1. I ja to pratim dugo, verovo ti ili ne, kad je bilo bombardovanje Beograda, pazi, kao veliki događaj, prva NATO akcija, je li tako, posle Drugog svetskog rata i tako dalje, to je bilo manje, na primjer, u nekim danima manje zastupljeno nego ovo što se dešava sad sa Novakom. Onda ovo sa Novakom, što izaziva sada i posebne emisije tamo, znaš, gde se sada i u Americi, ne ovde, kao nas dvojica, sad se pravi poseban program da imaš 2-3 njih koji o tome diskutuju. Pa onda humorističke serije imaš. Ove humorističke se uglavnom baziraju na izjavama Srđana i ne znam, trenera i tako dalje, pa se zezaju na tu temu, ali sve jedno, ovo se medijski prati neverovatno. Pazi, ja čak mogu da kažem da ja ne pamtim, pazi, za 3-4 godine da je bilo koji događaj na tom, na primjer, uzmem primjer BBC-a koji gledam, da se on razvlači 4 dana na naslovnoj strani. To se ne dešava. Pazi, imaš neki veliki događaj, bilo koji, on je jedan dan se pojavio, pa onda ako je veliki drugi dan malo manje i već 3. dan nestane. Ko će sad da ga
Nole, na primjer, da ti kažem primjer, kad je osvojio, na primjer, Wimbledon, evo ti primjer. Znači, odmah sutra su na svim naslovnim stranama Nole osvojio Wimbledon, pehar je tu, kako je bilo na meču. Sljedeći dan, već ga ima ne na naslovnoj strani, ali u sportskim onim delovima, eto, potvrdio je Nole dominaciju, već treći dan ga nema, to je priroda medija. I sad imaš taj, za mene ovako, moram ti kažem, zaprepašćujuća stvar da je to vest, svetska vest, prva, svuda, i to će verovatno i da se nastavi sigurno, jer mu je sad suđenje, pa će da bude izveštaj sa suđenja, pa će posle toga, da ne pretpostavljamo, ali da budu i komentari šta je bilo na suđenju, pa šta će dalje da bude sa Noletom, tako da je to jedna saga koja je izuzetno zastupljena u svetskim medijima. Ja mislim da što se tiče nekog, ajde, Srbina, na primjer, Noleta, da nije niko toliko bio u istoriji medija, od kad su počeli, ne znam, i televizija i internet, da niko nikada nije bio toliko na meti svetske medije kao Srbin, kao što je bio sada Novak Đoković. Čak i pre toga, da kažem, u jedno vreme su, ajde, bili jako popularni, mogu da se setim, Karadžić i Mladić, kad je, kad su njih ocrnjavali naveliko, ali ova zastupljenost Novaka u svetskim medijama je zaprepašćujuća. Ti meni hoćeš da kažeš da je Novak u svetskim medijima popularniji od Aleksandra Vučića. Pa da li je to moguće? Pa, pa dobro, čak je popularniji, nećeš verovati, i od JK. Eto, ako možeš i to da popraviš, jeste. Ali ja bi sad jedan, da okrenemo malo situaciju i da malo razmišljamo drugačije. Ajde da probamo da damo jednu novu tezu, pošto Danga inače mi volimo da dajemo nešto što drugi ne rade. A pošto vidim da je ova priča, što je još zanimljivije, ja ne verujem, ti znaš, mi često pričamo, ja ne verujem u koincidencije, ja ne verujem u slučajnosti. Zanimljivo je da je ova priča bila ispričana pre, eto, u spomenutom tabloidu kod gospodina Brkića pre, boga mi, 3-4 nedelje. Priča ide ovako. Ono što se zna da u jednom trenutku Velja Abramović i ekipa oko njega, a posebice onaj duhoviti doktor Nestorović, su uvukli Novaka u priču o teslijanstvu. Naravno, Velja Abramović kao eksponent tajnih službi Zapada, kao brat jednog od najpoznatijih satanista sa ovih prostora, gospođa Marina Abramović. A zli jezici tvrde da je jedan od eksponenata tajnih službi njenog kraljevskog visočanstva ovde u Srbiji. I gospodin Nestorović, koji je odličan lekar, i to ne može niko da ospori, ali kao i svi ljudi kada dostignu neki maksimum u svojoj struci, žele da se dokažu da su eksperti još po nečemu, a obično vole da se bave tim nekim monostranim ili tako nekim zanimljivim temama koje su teško dokazive, a oni se bave. Tako u tom duhu je i naš dobri doktor Nestorović. Mi smo imali, a nas dvojica smo bili na onom protestu 11. aprila prošle godine, da je klasično veštičarenje bilo, znači za čega je stavio Soroš i cijela ta ekipa, da je direktan link išao prema Marini Abramović, to čak ima jednu snimku, ali to nikad nije objavljeno, nećemo to ni objavljivati, jer je mnogo neverovatno. I sad ovo što ja pričam je generalno neverovatno, a to smo rekli, prošli put da ćemo pričati, bit će još, Novak će biti još aktualan, još par meseci, neke stvari moraju njega moraju da izlomiti. Novak je odredbeno toliko izgleda se otrgao kontroli, pa sad ko šutiraju ovo sa ovom po pitanju, kako da kažem, antivaksera ili vakcina, ali mislim da i ovi drugi ne žele ništa dobro, jer će da oni su još mnogo opasniji od ove ekipa, zapravo su gdje negdje sasvim i slična ekipa. O čemu se radi? On je prihvatio da finansira, to je negdje oko 500.000 dolara, izgradnju Teslinog torne na RT. Teslin toran neretno je znači predviđeno kao jedna vrsta elektromagnetnog pulsa koji bi lečio određene bolesti i tako dalje, dozvoljavao besplatnu energiju i zato je znam. Međutim, ne.
poente je da zašto to ne sme se dozvoli. Ne sme da se dozvoli izgradnja toga iz prosto razloga što bi to bilo mesto okupljene raznorazne sektaša, raznorazni ološ koji se inače sad skuplja po tom ratnju bi se skupljao još više, dolazili bi sa svih strana sveta i ono što je jako bitno, koristili bi energiju. Ovaj prostor obiluje na nekoliko tačaka se nalazi ono što je dobro rekla Svetlana Stević u jednom razgovoru sa mnom. Kosovo je pupak sveta, energetski pupak. Tih energetskih čvorova ili pupaka ovde ima tri, jedan od njih je vrtak. Tako da svi ti satanisti koji se bave isisavanjem, ti energetski vampiri bi nam se nakačili i to nikako ne bi bilo dobro za nas, jer svi su mi potekli zemlje, u zemlji se vraćamo i ne samo dozvolimo nikome da to remeti. A mi stalno pričamo, ti znaš kako su ove demonstracije, mi stalno pričamo da ovo jeste zamišljeno sa tipom sve te demonstracije, da se isisava ta pozitivna energija, neko to skuplja, neko to kanališe i tako dalje i tako dalje. Znači, eto našim slušalcima i okuta gledalcima neke razmisle. Sad, znaš što je to zanimljivo? Ne bi to sve bilo, ne bi to tako prošlo, rekao bi neki čudaci igraju se tu, ne znam se nečim, da oko tog vrtnja se ne moju Kinezi, jer tako sam taj Xi Jinping je tamo. Jedan deo vrtnja su Kinezi kupili potpuno. Vrtnja se inače smatra jednom od planina piramida koje posjede određene energetske moći i jako je bitno za energiju. A u to ime, ako si primetio, a znači gledalci koji gledaju, imamo i ovog takozvanog piramidologa iz Bosne, Semira Osmanagića, koji je isto tako jedan, vrlo zanimljiv, jedan pripada tom establishmentu, tom britanskom, kako da kažem, neko bi rekao sorošarskom, ali to je preblaga reč. Soroš je to samo eksponent. Šta se tu događa? Događa se da oni su pozvali, Nola ima logo, oni su njega, znači, uvukli, probali da uvuku, da on isfinansira celu tu priču. Iza cele te priče stoji grupa raznoraznih sektaša koji su vrlo zanimljivi. Neko bi rekao, ajde sad da ne ulazimo previše u mistiku, neko bi rekao da su tu šamani neki povezani, a imamo neke podatke da zajedno sa ovim Kinezima dolaze njihovi šamani, njihove te priče. Sa druge strane imamo priču njegove žene koja dovodi te budističke i koje dovodi te pripadnike drugih jednih religija da ovde, pa čak imamo u nekim školama u Beogradu, ja to sam to i video u jednoj od škola, gde su dolazili ti sa turbanima, dolazili ti razni likovi da deci pričaju o tome, o nekim mističnim tajnama, o nekim razmišljanjima, o tome kako se mantra i tako dalje. Što je vrlo zanimljivo, znaš, ja nisam video da recimo, na primjer, sveštenik uđe bilo koje konfezije ovde u Beogradu uđe u školu da priča o Bogu. Ali su zato puštali neke budiste, puštali su Hare Krišne, puštali su vrlo zanimljive likove da ulaze u naše sveštenike, te njihove, da ulaze u naše škole i da pričaju sa decom o tome. Vrlo zanimljivo. Znači, imaš tu komponentu. Ima, znači, komponentu žene koju napadaju i njenu majku. Ali se nikada spominje otac Jelene Đokić. Ne, to je vrlo zanimljivo. Znači, što niko ne kaže čime se taj čovjek bavi, ko je te čovjek, čime se bavi i sa kojim likovima se povezati. Recimo, to bi meni bilo zanimljivo pitanje. Ajmo dalje. Kada sve to znamo i vidimo ovi likovi, znači, otvoreni satanisti, znači, Avramović, onda, kako smo rekli, Nestorović, koji je, ja mislim, negde iz želje za nekom većom afirmacijom nego što ima, prišao svemu tome. Probali su da uvuku Novaka u celu tu priču, međutim, Novak se izgleda na vreme i izvuka. A iza cijele te priče zapravo stoji, kako se zove, stoje tajne službe vlade njenog kraljevskog visočanstva. I to je vrlo zanimljiva stvar. E sa šta je tu zanimljivo? Zanimljivo je da su se, znaš, spojili u jednoj tačici, a kada znamo da je sa ove strane, sam što to rekao, kako se zove Xi Jinping, koji je jedan od finansijera, ali Rio Tinto je multinacionalna kompanija, i veliko je pitanje koja država zapravo stoji sa Rio Tinto i Xi Jinpinga. Jako deklarativno bi se rekao, znači Australija s jedna, ovde Kina sa druge strane. Zapravo stoje oni ozbiljni svetski igrači koji se ne spominjaju tako tih nekoliko porodica i za kojih opet svih njih uvek će se tu naći ona
crni kamen korporacija u nekom od svojih oblika, odnosno taj investicioni fond, i to je isto vrlo zanimljivo, i jednih i kod drugih, što će reći da znači suštinski kada sve savedemo u jednu tačku rade za isto gazdu, zajedno sa ovim nesetnicima koji nam se sada pojavljaju, znači Osmanovićem, Šarićem, Abramovićem, Nestorovićem, razumeš, još nekim drugim sitnim igračima okolo. Naravno, to su ti sve vezane, svi oni takozvani slobodarski pokreti, svi oni bunđeri, noge i ostali, kako se zove, ostale mesije, lažne, naravno. Kad sve to sastavimo, dobijemo sa druge strane Novaka, koji jednostavno je taj nacionalni simbol i koji ima sredstva da isfinansira nečije progresije i nečije ludačke želje. I onda imamo situaciju gde se Novak izlači iz svega toga. Vrlo zanimljivo, prvi put kad su mogli da mu stanu na rep, da tako kažemo, to se desilo sada u stranu. E sad, to je jedno, da kažemo razmišljenje, hipotetično, ne kažem da je istina, kažem da treba o tome razmisliti. Ali gledaj sad drugo, imamo drugu teoriju, a to je da Vučić, da pa i pretpostavimo da on ima nešto patriotsko ili da barem ima, da nije toliko autodestruktivno. I da bi on zaista shvatio da će njega Rio Tinto da obori sa vlasti. Zaista, da koliko moće da može da ga očisti. I onda on jednostavno vidi da se preigrao i razmišlja i kaže, ajde da uklonimo Rio Tinto. Kako ćemo da ga uklonimo? Možemo, a to nas istorija do sadašnje dokazala, može da se ukloni samo koliko se pojavi veliko narodno nezadovoljstvo. I jednostavno on kaže, eto, ja sam otpisao, želim da nastavimo saradnju, ali ne mogu, vidite, narod se buni, prosto morate da idete. Rizikujemo pobune, ratove i tako dalje. I to je jedno od objašnjenja zašto su oni reagovali tako kako su reagovali na svim tim protestima. Ne zaboravim da su mi, kada se posle prve nedelje, odmah pojavljuje general, odnosno marešalo ili maršal Breskvica, vrlo zanimljivo, jer mi sad u ovom trenutku imamo, to znaš, mi smo pričali o tome, to znaš bolje od mene, u ovom trenutku se na našim prostorima najjače nalaze najjači igrači, zapadni igrači, kako su ove vezane za te specijalne ratove i za, manipulaciju živom silom. Je, s jedne strane je to gospodin Breskvica, sa druge strane su neki Amerije, a boga mi, ti vraci Rusi nisu tu, kažemo da ne znam. Sve to znam. Prvo se nije imamo da su jednom tamo se sve to spaja, spaja se kako su u ovom trupu u tom šupu u Melbourneu i spaja se u Novo Kuđukoviću. Onda možemo da pretpostavimo da je, znači, ovo još jedno u nizu false flag operacija, koje bi moglo da posluži, znači, kao s jedne strane, kao pokazna vežba, ne pa vidite, gospodo, desit će vam se ako ste neposlušni, desit će vam se ono što se desilo, kako se zove Novaku Đokoviću, a sa druge strane mi sada primećujemo da se povećava nezadovoljstvo i da se, zahvaljujući tome što je Novak tamo uhapšen, a Novak je prema svim istraživanjem, kad bi se pojavio na glasanju, jedina ličnost za koju bi Srbi, pored Putina, lagano glasali, koji bi sigurno uzio preko 80% glasova. I što je sad zanimljivo, a da mu se ti neki raznorazni proroci pojavljaju i govore mu nemoj se baviti politikom, što znači da je neko od ove ekipe, gore spomenute, znači Velja i njegovih, su ga planirali da ga u određenom trenutku provuku, a preko nekih drugih engleskih eksponenata, kao što recimo Vojislav Šešelj, otvoreni britanski igrač, isto podanik, intelektualni podanik krune njenog gradskog elektrovog mesečanstva i antisrpski element od početka do danas. Znači, pokušavaju Novaka preko oca Srđana, koji je alav takav kakav je, da ga uguraju u politiku. I onda mu se opet i neki lažni proroci sada pojavljaju koga vidi i poručuju nemoj se baviti politikom, igraj tenis i tako dalje. Znači, onda je to zanimljivo. Meni kad se sve to sastavi, hajde hipotetički da kažemo da je ovo san zimske noći, ali postoji gomila podatak o tome, onda bi vrlo zanimljivo moglo bi da bude, kažem, još jedna poslova operacija sa jedne strane da se pokazna vežba, a sa druge strane da su ujedine ljudi u Srbiji i da se ponovo podigne taj protest protiv Rio Tinta, da bi onda imali opravdanje, jer mi znamo da u februaru, znači za neki dan počinu iskopavanje, počinu radovi, gore na Ceru, gdje počinu nove istraživanja,
I vrlo je zanimljivo kako se zove da se sve podešava, znači, ajde da pogledamo, možda je ovo neka operacija koja ide u tom pravcu, da nije samo vezano za vakcinu. Otišao si na neku drugu stranu, ali po meni prvo da imam jedan komentar, neko je to rekao, nisam se ja to setio, da je taj slogan Rio Tinto Marš sa Drine u stvari koji prati ovo sve, koliko znaš, neispravan i da je to loše napravljeno, jer mi smo trebali da napravimo slogan koji bi bio Trovači Marš iz Srbije ili Trovači Marš sa Drine. Jer ovo ispade da sada Rio Tinto ne valja, ali ako nam dođe Zid Deutsche Zeitung, razumeš da kopa, bit će bolje. Znači, ajde, možda je Rio Tinto više simbol za sve te kompanije, ali treba, nije u njima stvar, nego je to mnogo šire. Ali ja mislim da je sada po meni najveća stvar, uvek sam govorio u ovim političkim stvarima da ajde ovo što mi radimo, lako je sada komentarisati nešto, ali ono što je najteže, u stvari, gde je majstorstvo, ko je koliko pametan da predvidimo, a šta će da se desi. Po meni, evo, ja ću da kažem jednu stvar, pa ako promašim, onda ćemo da ćutimo i nikom da ne govorimo, a ako pogodimo, onda ćemo ponovo da puštamo na YouTube-u. A to je da će ovi sada u Australiji da naprave jedan trik, a to je da nađu dežurnog krivca i da sve svale, što već vidim da se radi, na Australijsku tenisku federaciju. I oni će sada da objasne, a tu ima istine, znači da je Australijska teniska federacija slagala tenisere za ove uslove pod kojima mogu da dođu i da su oni u stvari praktično, da je ta federacija prevarila Novaka, ali da to nije u skladu sa, je li tako, propisima Australije i da je on u stvari žrtva alavosti Australijske teniske federacije koja je htela da zaradi pare tako što će da prevari tenisere. Sad, ta priča će da se plasira i tako će to da se završi. Po meni, znači, kriv je Australijski teniski savez. E sada, i onda će Nole da se vrati verovatno u Beograd, da ide na primjer. E sada, po meni je najveće pitanje, što bi se reklo, pitanje od milion dolara, a šta sad? Sad je meni tu najveće pitanje kako će da reaguje lično Novak, jer to sad što bi se reklo čeka cela, da kažem ono što bi rekli naši tabloidi, to čeka cela planeta. Da vidimo posle ovog sve gužve šta će da kaže Novak i šta će da progovori. E sada, da li će on tu da bude fin kod devojčica pa da kaže da eto desilo se ovo ono, ili će kao i da dublje zagazi u pozadinu svih tih stvari, to je veliko pitanje. Da li će da se ohrabri da krene u neki ozbiljniji obračun sa onima koji su protiv njega, ili će da onako, da kažem, da pogne glavu i da kaže u redu, pa vidimo se na otvorenom prvenstvu Francuske. To je meni ovako pitanje nad pitanjima. I po meni, ja sam siguran na to, možeš samo da zamisliš ovo što sam rekao, kad je tolika zastupljenost medije, kad je toliko to sve u fokusu svetskom, onda možeš da zamisliš i koji će pritiske koje ti, mi ne možemo ni da predstavimo lično Novak da ima sa razno raznih strana i od razno raznih savjetnika ili ovih koji prave proročanstva ili ne znam šta. Nije ni njemu lako. Nije ni njemu lako. E sada, tu je po meni, valjda i Novak to shvata koliko god je on, evo kad mu gledaš na primjer dosadašnje izjave koje je on dao i posle turnira i na onim ne znam nekim u TV emisijama, onda stvarno ovako sa strane njega možeš da stvarno prihvatiš kao mladog, inteligentnog čoveka koji ume lepo da priča, koji čak, sećam se, ume da se izvuče iz nekih loših pitanja, koji ume da daje neke lepe poruke za mlade ljude, kao što znaš, jako dobro priča ne samo engleski, nego i francuski jezik i tako dalje. I onda vidiš da je to čovek koji je ipak i obrazovan i inteligentan, međutim i on treba da shvati da svako ovde,
osim naravno našeg predsjednika Vučića, da od svakog ima neko i pametniji i iskusniji koji bi mogao da mu da savjet i koji bi savjet trebao da posluša. Svaki čovjek, osim predsjednika Vučića, znači ima nekog koji je od njega pametniji, čak i ja i ti, jel tako? I nažalost, i ja mislim da svi ti likovi, evo ovi iz kraljevske porodice, ovi svi političari i tako dalje, oni svi imaju svoje savjetnike, niko se ne zanosi osim našeg predsjednika da je najpametniji na svetu i da svako i da sve zna. I to bi trebao da shvati Nole, međutim on je izgleda, ovo što ti kažeš i ja iz ove tvoje priče se slažem, da je on izgleda u prošlost se zaleteo da za svoje neke savjetnike nađe pogrešne ljude. I ono što ti sada vidim da je tvoja teorija, da je on to shvatio, da je on shvatio da je manipulisan od određenih brojih ljudi, a koji su prevaranti, ako je to tako, onda bi trebali od njega da očekujemo jednog promenjenog čoveka koji će drugačije da reaguje, i ja se nadam, pazi, da će onda nađe nekog, kako bi rekao, obrazovanog, pametnog, srpski orijentisanog čoveka koji će u ovom zbrci da mu kaže: sine Novače, tako i tako, ne leti, ne idi tamo vamo i tako dalje. Ja se nadam da će ovaj šok, da, pazi, na svakog čoveka u životu ovaj šok koji doživi, ovo je Novaku definitivno šok, ja u to ne sumljam, od njega napravi nekog malo drugog čoveka. I on je imao 5 dana vremena u onoj sobi u izbegličkom hotelu da dobro razmisli o tome i šta je bilo s njim u zadnje vreme i šta mu se sve dešava i zašto, i onda možda i on ima mnogo više od tebe i mene i informacija koje mi imamo, gde mi manje više nešto i nagađamo. I ja bi, znači sad je po mene pitanje da li će da se savije, da li će da se savije pod pritiscima ili pod ucenama određenim koje je vrlo moguće da mu se nametnu, i da će da klone glavom i da kaže: eto, desilo se to, neće više da se desi, igramo dalje, ili će ovde da se desi nešto ozbiljnije i da on progovori nešto ozbiljnije i da počne čak i ozbiljnije da se angažuje u nekim stvarima koje je pokrenuo. Ali samo da na kraju, da slučajno neko ne pomisli, ja mislim da smo ti i ja se ovde nedvosmisleno stojimo iza toga da je Novak Đoković velika ličnost u istoriji srpskog naroda, ali ja da samo kažem za slušaoce, koliko god je Novak, na primjer, u zadnjih 15 godina koliko je teniser, koliko je on ovde značio Srbima ovde u Srbiji, koliko je značio za sve nas, koliko je značio i za srpsku državu, da se promeni to mišljenje o Srbima posle one satanizacije stravične koje smo imali 90. godina, ti to bolje znaš. A ja ti garantujem, da je za nas Srbe koji smo živeli u dijaspori, koji smo živeli u Americi ili Zapadnoj Evropi ili u Australiji, gde je ta satanizacija bila i duplo veća nego ovde, jer smo bili okruženi tim koji satanizuju, za nas je Nole u ovoj tami i crnilu i toj noći bio značio, ajde da ne preteram, duplo više nego, da kažem, vama koji ste ovde bili u Srbiji. Duplo više, on je preporodio, pazi, nas tamo u emigraciji, naročito decu, male Srpčiće koji su zbog Noleta, pazi, postali i krenuli da budu stvarno Srbi, jer su u njemu videli heroja. I zato sasvim se slažem s tobom da je on neki lik koga moramo da napravimo nešto, da ga zaštitimo, i morale bi da damo, meni je žalosno, mi sad idemo, ajde, u neku drugu stvar, nama je tragedija da smo ovde, valjda ćeš da se složiš, da je nama, imamo jedan potpuni kolaps, na primjer, te inteligencije. Mi imamo Akademiju nauka, što je jedan rekao, koji je skup mrtvih puvala.
mi imamo crkvu koja je nažalost u zadnjih 20 godina jako pala u ugledu koje bi trebale da ima. Ovde mi imamo intelektualce, mnoge srpske, koji se uopšte i ne pojavljuju i koji se blamiraju i tako dalje. Mi ovde teško u ovoj Srbiji da nađemo jedno zlo, jedno zdravo tlo da možemo da stanemo. To je sve neka kaljuga i blato. I onda u tom smislu teško je i Novaku, pazi, da nađe u ovoj zemlji neku podršku od nekih ljudi kad te ljude i nema. Da, i dobro kažu ljudi da je ovaj Novak rođen u Hrvatskoj, da je Hrvat, ili da je rođen u Belgiji, da je Belgijanac. A ne daj Bože da ti govorim da je rođen, ne znam, u Britaniji ili negde. Pa znaš kako bi te nacije njega i negovale i kako bi se potrudile, što je najvažnije, da mu, kao što smo imali u svoje vreme oko vladara. Ako imaš nekog vladara koji je jako značajan, kao što je Nole, nije vladar, ali je značajan koliko i vladar, znači njega moraš da okupiš sa kremom neke inteligencije koje imaš, da ga usmere da kao čovek koji ima toliki uticaj narod bude ispravan. Na njega se zalepi onaj prevarant Osmanagić da ide s njim, da sedi na nekom kamenu iznad piramide, jer ga je ubedio da je to neko energetsko čvorište i tako dalje. Tu smo mi krivi. Mi smo krivi zato što smo kao zemlja propali potpuno, da ovaj čovek koji se izdigao iznad svega nije imao podršku, imao je podršku nas kao bravo Nole, igraj Srbine i tako dalje, ali nije imao tu podršku tih intelektualaca da ga usmere u nekom smeru koji bi trebao da ide. Slažem se potpuno i ja bih dodao isto, znači Nole je jedna veličina, nacionalna veličina koju treba zaštititi, bez obzira da li neko prati sport, ne prati sport i tako dalje. Ljudi ne shvataju da, eto, ti si novinar i pisac i znaš da su za jednu naciju mitovi zapravo najvažniji. Ista je situacija sa Noletom, znači opet kažem, kao i svaki čovek podložan je manipulacijama, sigurno je da je kao takav jednostavno atakuju sa svih strane, da je on medijski zanimljiv, on je sam po sebi je brend. Zato kažem, ovo što su mi sad iznali u ovoj emisiji, izneto je zato da ljudi razmisle, možda ništa od ovoga što su mi rekli nije tačno. Možda je stvarno neki tamo lik u Viktoriji hteo da postane baja i da maltretira teniski reket broj 1 i da kaže ti Mićo nemaš lovu za boravak u Australiji ili ne znam nisi oprao kiš, nemaš padaće kiša, nemaš kišobran. Tako da možda je to sve slučajnost. Ja u slučajnosti generalno ne verujem. I opet... Pazi, ali dobro da je sad slučajnost da tog tipa koji je to uradio podrži njegov šef, jer sad imaš ti tamo da u protokolu da je on konsultovao taj Dilea koji mu je rekao da se vrati, on je konsultovao svog šefa, pa je tu odluku onda potvrdila gospođa koja je ministar tom istom tipu, pa je tog ministru potvrdio tu odluku premijer te države. Znači ipak tu, izvini, ali ta mogućnost da je jedan izgubljeni službenik koji taj dan možda bio pripit i mamuran od prethodne noći, pa je pogrešio, to ipak se potpuno isključuje. A možda smo, što ti kažeš, kažem ja, možda smo mi umanili u nekim drugim procenama ili nekim stvarima, ali to da je zaustavljanje Noleta i stavljanje u ovaj zatvor tamo, to je državni projekat tamo, definitivno državni projekat države Australije, ali opet ono što ja stavljam kao tu teoriju da država Australija to ne bi uradila sama od sebe. Sama od sebe, kao što je, pazi, kao što je i ovaj ovde domaći predsednik svoje odluke ne može da donese, a da mu ne potvrdi ambasador ili neko, tako još i gore, pazi, u Australiji onaj tamo premijer ne može ništa da uradi ako Vašington ne klimne glavu. To je evident. U dobrom duhu svih teorija zavere da kažemo da onaj masonski ološ stoji iza svega i da su masoni zaustavili Novaka u pohodu na svjetsku kruju. Pa,
Pa dobro, sad, znaš šta, da li su to masoni ili je neko drugi, jaka je tu konkurencija? Imamo mi Srbi mnogo istorijskih neprijatelja. Ja, ako mene pitaš sada da budemo malo ozbiljniji, ja sam ubeđen da je nama Srbima najveći neprijatelj od tih svih organizacija Rimska katolička crkva. I prosto gledano, ovi, da ne branim ja, ne daj Bože, masoni, ali masoni kao organizacija postoje, znači, od 18. veka. I ako su uopšte počeli da deluju na ovim našim prostorima, nisu baš čim su krenuli, znači možda jedno 200, 250 godina su ovde prisutni i šta rade, rade. A ova katolička crkva je ovde prisutna mnogo, mnogo, mnogo ranije. Mnogo ranije i oni nam tu nesreću prave, ali nekako ne mogu ni njih nešto da povežem sa ovim događajem sa Noletom, jer opet ja verujem da iznad masona, iznad katoličke crkve, iznad ovih svih političara postoji neko telo, što bi se reklo, neka ekipa koja svima njima udara čvrge, ako ćemo tačno, i toj ekipi, po meni, ako ćemo da idemo u teorije zavere, ta ekipa, ko zna koje projekte sve ima da uradi, ali jedan od sigurnih projekata je da izbode celokupno svetsko stanovništvo, da im je to sigurno jedan od projekata, a tu se našao jedan poznati lik koji je protiv toga i njega treba ukloniti. Eto, to je. A ja bih dodao da ako ko želi da bolje razume situaciju koja vlada u svetu i ko su ti nezgodni igrači, neka pročita vašu novu knjigu koja je, koliko znam, u pripremi i koja ja sam imao prilike da pročitam prvu ruku i zaista je preporučujem. Čita se u dahu, ja sam je pročitao bukvalno za jedan dan, jer mnogo toga govori. Ja mislim da će gospodin Lučić dobiti ozbiljnog takmaca u vama. Da li je u pitanju problem sa vakcinama? Da li su masoni iza svega toga? Da li su ovi satanisti veljeni njihove gazde iz Londona? Ali ono što je sasvim sigurno, ja bih prst, ako bi ja mogao da biram, i moje skromno mišljenje gde treba uputiti prst za sve ovo primnje, ja bih to uputio prema Westminsteru i prema Bekingemskom palati. Gospodine Vučiniću, ja znam da to vama ne prija, vi ste ipak vodene krune, ali hvala vam puno u svakom slučaju. Dozvolite mi. Na kraju, pazi, znaš šta, na kraju ovog razgovora ja bi, meni se postavlja jedno pitanje, pa bi voleo da mi kažeš, a kazat ću ti šta ja mislim, pa ti onda me, sad je najveće pitanje od svoga na sudu koji će biti, jel tako, po našem vremenu u ponoć kreće u ponedeljaka, po njima u 10 ujutru, tamo, znači onaj sudija ima praktično, video sam neke drugačije razmišljanja, ali praktično i možda donese dve odluke, ili Novače za 24 minuta se vraćaj, ili idi i igraj. I sada je po meni jedno veliko pitanje, pošto mi volimo Novaka i sve dobro mu želimo, šta je za njega bolje. A ja bih rekao jednu teoriju i objasnio bih ti zašto, da je njemu najbolja situacija da onaj sudija kaže, a što je, ako ćemo tačno pravno i najpoštenije, da mu kaže da je on potpuno sa ispravnim papirima došao, što ti kažeš, nije on tu došao nekog da vara i da bude padobranac, da on uopšte nije kriv za ovu situaciju koja se desila i da je celokupna krivica na Australijskoj teniskoj federaciji koja mu je dala lošu informaciju kako može da uđe i da će sudija da kaže da on, nažalost, treba da se vrati za 24 sata i da je on žrtva te, kao administracije koja je to loše uradila. I onda se, ja mislim da je ta njemu, a druga je varijanta da mu kaže, ajde ulazi, ti si u pravu i sad možeš da igraš. Meni, verovo ili ne, ja mislim da mu je ova varijanta prva bolja, zato što on kad dođe sad ovo nazad, ovo ti ja garantujem, to znam bolje nego išta,
onda on može da tuži ovaj Australijsku tenisku federaciju i da dobije bar tri put veće pare nego što bi dobio da je osvojio Australian Open, jer on može, ima sve elemente, ja sam bio na tim suđenjima, da ti ne pričam ko ima, on ima tu, on je potpuno u pravu, znači da je Australijska federacija svojom greškom izazvala da on bude zatvor, da bude u tom hotelu 7 dana, da bude izmaltretiran, da je doživao, što je tačno, pazi, i duševnu patnju i sve to, i da je, može da se kaže, da mu je to uticalo na karijeru, da sad on treba da pokaže i koja mu je materijalna šteta, znači da nije osvojio taj Australian Open, da mu je to uticalo na karijeru i može, pazi, takih je slučajeva bila, ne pričam ti ovo na pamet, mnogo u Australiji, i može da ih klepne za jedno bar 10 miliona dolara, dok mu je 2 miliona ovde ovaj nagrada. To mu je bolja varijanta. Imam utisak kad bi ga pustili da bi malo bilo ono ajde evo ti ga navalili su ovoj tvoji pa ajde igraj neka ti bude iako si kriv. Nećeš verovati meni, ja mislim da je njemu čak bolje da ga ovi vrate, ali da stave to da je kriva Australijska federacija, što mu je sad i najverovatniji slučaj. Ja ne verujem, ja verujem u srpski inat, tu nema problema, ali pazi da inat može da nam pomogne, može, ali da napravi nad čoveka od normalnog čoveka, ne verujem. Pazi, ne verujem da bi stvarno ovako izmučen i psihički i fizički mogo da se sad za 3 dana povrati. Tako da mislim da mu je čak bolja varijanta da ga ovako izbace, ali da ih on posle klepne i da u stvari da se dokaže pred svetskom medijom da je u stvari on žrtva sistema i ovih ludaka. Tako da, verovali ne, ja mislim da mu je bolje da bude odbijen, ali vrlo bitno sa tom dodatkom sudije da on nije kriv. I ovo što si ti rekao, pazi, druga je stvar kad prevarant hoće da prođe, pa ne znam, pošalje, stavi falsifikovanu vizu ili nema nešto, a zna da nema, znači došao je ko prevarant da uđe u neku državu, to nikako i nikako i nikako ne može da se ovde stavi na Noleta, jer je on došao sa sasvim regularnom vizom i mislim da bi bolje prošao da ga odbio, kako bi ti rekao, eto toliko.